Dobroveče, gledate Otvoreni ekran televizije Kanal 9, ja sam Milan Kođo. Pratimo pandemiju virusa COVID-19 kroz specijalne izdanja ove emisije. Još tokom ove nedelje vam donosimo najnovije informacije bez prisustva gostiju u studiju, ali zato vas pozivamo na uključenja u drugom delu emisije, uobičajeno kao i prethodnih večeri. Vikend iza nas, prvi je posle izvesnog vremena tokom kojeg su građani mogli da izađu u subotu i nedelju, odnosno zabrana kretanja počinjala je od 18 sati kao i radnim danima. U petak 1. maja nije bilo dozvoljeno kretanje. Ujedno, na samom početku emisije pravimo osvrt na 1. maj. Ulaganje u ljude predstavlja napredovanje i najbitniji je resurs. Humana država i zadovoljan radnik, ono je čemu se teži. Sve važne poruke koje se odnose na radnička prava izgovaraju se glasno i danas, izgovorene su i 1. maja, 130 godina posle Čikaškog protesta na kojem je usećanje na koji ovaj praznik i postoji. Silom prilika, najveći broj građana ostao je u svojim kućama ove godine 1. maja. Nažalost, ovog proleća oko 200 miliona ljudi širom sveta ostalo je bez posla, a takva sudbina nije zaobišla ni pojedine radnike u Srbiji. Ovaj 1. maj prošao je bez tradicionalnih okupljanja sindikata i zaposlenih. U toku je vanredno stanje, a predsjednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je da bi vanredno stanje, samim tim i policijski čas, mogli biti ukinuti od četvrtka, nakon što ta odluka bude objavljena u službenom glasniku, a prethodno usvojena u parlamentu. Sa ukidanjem vanrednog stanja ukide se dakle i zabrana kretanja, a samim tim i angažman vojske u civilne svrhe. Prema rečima predsjednika, ispunjena su dva uslova do sada, a to je da već 7 dana imamo ispod 5% rasta potvrđenih slučajeva infekcije COVID-19. Drugi uslov je da je manji broj ljudi na respiratorima. Podaci izneseni na današnjoj konferenciji za medije govore da pandemija jenjava. U poslednja 24 sata u Srbiji je od koronavirusa umrlo još 4 osobe, čime je ukupan broj povećan na 197. Od testiranih oko 4550 uzoraka pozitivno je 93. Ovo je prvi dan nakon duže vremena da imamo dvocifren broj registrovanih slučajeva na dnevnom nivou. Ukupan broj registrovanih slučajeva iznosi 9557. U Srbiji se smanjuje broj pacijenata koji imaju težu kliničku sliku, odnosno koji su u kritičnom stanju, tako da njih 53 je trenutno na respiratorima. Opširniji izveštaj pogledajmo u nastavku. U poslednja 24 sata testirano je na COVID-19 4550 osoba i potvrđena su 93 nova slučaja zaraze. Preminule su još 4 osobe, objavljeno je na sajtu COVID-19. Ovim je broj zaraženih porastao na 9557 od početka epidemije, a preminulih na 197. U bolnicama su 2023 osobe, od kojih je na respiratorima 53. Do sada je ukupno testirano 106461 osoba, a podaci govore da je izlečenih 1574. Smrtnost COVID-19 u Srbiji je 2,06%. Najviše obolelih je u Beogradu i u Novom Sadu. Ministar zdravlja dr. Zlatibor Lončar rekao je da se smanjuje broj zaraženih, ali da će COVID bolnice u Beogradu nastaviti da rade u punom kapacitetu. Situacija se trenutno jeste smirila, ali je to rezultat zabrane kretanja prethodna dva vikenda, naveo je direktor infektivne klinike dr. Goran Stevanović. Popuštanjem mera, prema njegovim rečima, očekuje se veći broj novozaraženih, a COVID bolnice imaju i problem šta da rade sa izlečenim pacijentima koji su bili u domovima za stare, a koje matični domovi više ne primaju nazad. Dodajmo i da je danas počela izrada studije koja ima za cilj da ispita kolektivni imunitet građana na koronavirus, kao i procenat asimptomatskih slučajeva u populaciji. U studiji će učestovati 17.000 građana ili oko 7.000 domaćinstava. Lekari iz regionalnih zavoda za javno zdravlje pozivaće domaćinstva, objasniti im značaj studije i pozivati ih da učestvuju tako što će građani popunjavati upitnike u zavodima. Na osnovu toga biće formirane mere ukoliko se virus ponovo javi.
Gledali ste redovan izveštaj koji obično emitujemo na samom početku emisije. Građani stariji od 65 godina mogu da šetaju u večernjem terminu dok još traje vanredno stanje. Šetnja može da traje sat vremena između 18 sati i 1 sat posle ponoći, a lepo vreme služi svrsi i verujem da prija ljudima koji su mesec i po dana najviše proveli u svojim domovima. Jedna od njih je moja koleginica Mirjana Vladisavljev, koja se već iduće nedelje vraća u ovaj studio i mi je zovemo telefonom večeras. Halo, dobroveče. Mirjana, da li se čujemo? Halo, dobroveče. Dobroveče. Čujemo se. Miro, ujedno ti prenosim i pozdrave gledalaca koji su pristizali tokom ovog serijala specijalnih emisija. Pretpostavljam da si se vratila iz šetnje i ono što me zanima na samom početku, je li ima buke u tvom komšiluku? Evo, upravo Milane, i time sam htjela da počnem, pre nego što ste me pozvali, na zgradi koja se nalazi preko puta moje, pojavili su se neki momci sa bakljama i bacali su petarde, ispaljivali rakete i to nas je sve u ovom, rekla bih, mirnom kraju u kojem ja živim uznemirilo. Jer i što se tiče udaranja u šerpe, baš u mojoj ulici baš i nema toliko, moram to da kažem, nema toliko ljudi koji su se odazvali ovoj akciji i protestu i zbog toga nas je ovo prilično uznemirilo, tako da su sad ljudi izašli su na svoje terase i prozore i negodovali su zbog ovoga. Momci su se ubrzo udaljili zbog toga što su nisu bili dobro došli i nisu ovaj... Evo, mi smo videli, Miro, da je prethodnih večeri bilo različitih vrsta protesta, baklje i razglas na krovovima zgrada usred policijskog časa, kažu odgovor su na šerpe i zviždaljke. Kako da tumačimo sve ovo i da li su zaista i jedan i drugi vid protesta spontani, kako se to naglašava? Ako mogu da kažem da zaista mislim da ovo nije u redu. Ovo zaista nije u redu zato što ako gledamo šta se dešava u svetu, dakle mi smo sad imali skoro 2 meseca, bili smo u jednom vanrednom stanju, cela planeta, ceo svet je bio u vanrednom stanju zbog ovog virusa koji se pojavio prvi put, o kojem smo malo znali. I sada se svet polako vraća u tu neku normalu. Ljudi, građani u nekim državama očekuju da se vrate tom normalnom životu, zbog toga su srećni i osjećaju se dobro što će najzad moći da žive onako kako su živeli ili slično onom kako su živeli pre ove pandemije. A šta se dešava kod nas? Dakle, da li mi sad u ovom momentu možemo da budemo srećni i zadovoljni zbog ovoga što se ovih dana dešava u Srbiji? Pa ovo je užasno. Ovo je toliko uznemiravajuće. Komšije su počele međusobno da ratuju. Ne bukvalno, ali skoro i bukvalno. Dakle, oni koji šerpaju protiv onih koji puštaju ove da se penju na krovove zgrada. Dakle, ovo nije dobro. Ovo nije dobro. Ja ne znam ko ovo može da pozdravi i da podrži. Dakle, postoje načini. Da li se čujemo? Čujemo se, Miro, da. Čujemo se. Malo sam uzbuđena jer kažem, nisam uopšte očekivala ovako nešto, mada sam videla naravno da se to dešava i u Novom Sadu i u Beogradu. Zaista apelujem na sve političare, pre svega na predstavnike vlasti, ali i na opoziciju. Urazumite se, ljudi, ovo nije dobro. Evo, videli smo... Dakle, ovo nije dobro, neće se dobro završiti ako se ne dozovete pameti svi. Ovo nama ne treba. Ovo nama ne treba. Mi smo sad preživali, je li tako? Većina nas je preživala, hvala Bogu, pandemiju. Većina nas nije obolela od virusa. Ovo nam ne treba, jer ćemo se sada istrebiti međusobno. Malo sam uznemirena, vratit ćemo se možda na neka lakša pitanja. Pa počeli smo sa takvim pitanjima. Neposredno pre nego što će se uključiti, to se desilo. Verujem. I moram da priznam da me uznemirilo, bez obzira što...
Da je negdje pređena mera zaista. Vidjeli smo sinoć i obraćanje predsjednika stranke Slobode i pravde Dragana Đilasa na Twitteru i uključenje u emisiju Utisak nedelje. Eto i to. Evo, znamo da će, samo moment. Sada i decu maltretirati, deca su izmaltretirana, ne samo deca političara, ne samo... Ono što znamo, Miro, jeste da će Srpska napredna stranka voditi predizbornu kampanju pod sloganom za našu decu. Evo, kako se onda poruka šalje ukoliko dolazi na ovaj način kao podrška vladajućoj stranci? Evo, to sam htjela da kažem. Dakle, deca su, mi smo sve vrijeme, i ti si negde, pre nego što ćemo početi da pričamo, da govorimo o ovome šta se dešava u zgradama i na krovovima naših zgrada gde stanujemo. Nešto smo počeli tako priču oko penzionera i o tome da ćemo uskoro i mi moći da izađemo napolje, da se ja verovatno sledeće nedelje i vratiti na posao, ali kao da smo zapostavili decu. Kao da nismo govorili dovoljno o tome koliko su i na koji način deca sve ovo preživela. Dakle, i za decu je ovo bilo strašno. Prvo, i oni, njima je bilo ograničeno, nisu mogli da izađu napolje kada hoće. Vreme je bilo lepo. Kako detetu objasniti? Govorili smo čak i o kerovima i o njihovim pravima, uslovno rečeno, i o problemima ljudi koji imaju kućne ljubimce, ali kao da smo malo govorili o deci. Koliko je ovo, deca su, uskraćeno im je bilo da idu u školu. Kakve će sve to posledice sada imati? Kako će oni sve to nadoknaditi, ova dva meseca izgubljena? Nisu se družila, deca vole da se druže na tom uzrastu. Majke sa malim bebama nisu mogli da izlaze napolje. O tome kao da nismo dovoljno govorili. Ne samo mi, nego uopšte. Evo, mi smo imali... Šta se zapravo dešavalo i sa tom decom? I sada mi stavljamo u kontekst predizborne priče, prepucavanje između opozicije i pozicije decu. Da li su to Đilasova deca ili Vučićeva deca, to je strašno da se uopšte deca spominju. Strašno je da se deci tako nešto radi. Ali hajte, ostavite deci da imaju svoje detinjstvo kakvo takvo u ovoj državi. Jer već mnogim generacijama je u ovoj državi upropašćeno detinjstvo. Mnogim generacijama je upropašćeno detinjstvo u ovoj državi. Nemojte više upropašćavati. Evo, ja apelujem, ako ni zbog koga drugog, opet se izvinjavam što sam jako uzbuđena, ako ni zbog koga drugog, ljudi, urazumite se zbog ove dece koja žive u ovoj Srbiji, zbog dece koja još uvek nisu otišli iz ove Srbije, zbog dece koja još ne mogu da odu iz ove Srbije jer su mala, urazumite se, nemojte uništiti Srbiju, ostavite, brate, Srbiju da ima ko da živi u ovoj državi, jer ćemo svi otići. Svi će poveći odavde. Ko želi da živi u ovakvim uslovima? Kada imamo ludnicu već nekoliko dana. Ko želi da živi? Ko želi da ostane? Poslednja vest, Miro, jeste da će izbori biti organizovani 21. juna ove godine. I ja verujem da odmah posle kraja vanrednog stanja zapravo kreće i zvanična predizborna kampanja. Ponovo, mi možemo da te očekujemo u studiju iduće nedelje i pretpostavljam da nam dovodiš ozbiljne i zanimljive sagovornike kako smo to i navikli i verujem da onda idemo u tom pravcu politike narednih meseci i po dana. Da, evo, ja verujem da ću se već sledećeg utorka vratiti na svoje radno mesto. Ja mislim, razgovarala sam još nije dogovoreno da ću verovatno imati sledeće nedelje pokrajinskog ombudsmana koji će nam govoriti o svemu ovome što se dešavaju, da li je bilo kršenja ljudskih prava, koliko su žene u ovim uslovima za ove dva meseca trpele nasilje koje, nažalost, postoji i kad nije vanredno stanje. Govorit ćemo, naravno, i o deci, ali ako mi dozvoliš samo... Ako ne oduzimam mnogo vremena. Naravno, pa... Ako ne oduzimam, rekao bih nešto i o svemu ovome što nam se dešavalo za ova dva meseca ili koliko je već to trajalo, nešto manje od dva meseca. Dakle, imam utisak, ovako ću to probati slikovito i plastično da objasnim, kao da sam gledala neku seriju
vrlo uzbudljivu, koja je počela sa nekim uzbudljivim scenama, imala zaplete neverovatne, nismo mogli da povežemo šta se sve dešava, i onda odjednom u poslednjih nekoliko minuta vi imate rasplet i sve ono, gotovo, sve je okej, mi sada krećemo u izbornu kampanju. Ja zaista imam takav utisak da smo mi na samom početku od ovaj smešan virus i tako dalje, da se ne ponavljamo, zaista imali vrlo informacije uznemiravajuće o, ne znam, scenarijima, o, da neće biti mesta na grobima. Da, što smo i komentarisali, da. Imali smo kako se ne znam, 3000 kreveta na sajmovima i tako dalje. Zaista je bilo uznemiravajuće, i onda odjednom, ja mislim da je dobro, ja mislim da je dobro, u redu je što se smanjuje broj zaraženih, ali imam utisak, odjednom se otvaraju kafići, odjednom vidim danas ljude šetaju i bez maski i ovaj pune ulice i autobusi, nešto mi to baš izgleda tako kao ne loš urađena serija. Kao ovaj završetak mi nešto nije baš kako treba. Da. Mirjana, hvala na ovom uključenju, hvala na izveštaju koji smo dobili na samom početku. Studio te čeka i mi se vidimo uskoro. Hoću samo da pozdravim tebe, naravno. Hvala. I Snežanu, da vas pozdravim i da pozdravim sve moje drage kolege na televiziji Kanal 9, ali i da se izvinim i vama i gledaocima što sam možda bila malo više uzbuđena. Evo, zvoni mi telefon, neko me traži. Nema potrebe, sve razumemo i svoji smo. Miro, hvala na ovom uključenju, čujemo se, pozdrav. Mirjana Vladisavljev, koleginica koja radi Otvoreni ekran zajedno sa mnom, odnosno vodi ovu emisiju u terminima u kojima se emituje, vratit će se u studiju Otvorenog ekrana od iduće nedelje, kada će nam se vratiti i gosti, zato što je najavljen kraj vanrednog stanja. Situacija se polako stabilizuje, iako je suditi po merama koje se ublažavaju, dakle od četvrtka ćemo imati kraj vanrednog stanja. Da, rekao sam da se situacija stabilizuje i većina novosadskih ugostitelja danas je posle pauze od oko 8 nedelja otvorila svoje terase za goste i sada i poštuju se preporuke epidemiologa o fizičkom distanciranju, zaštitnoj opremi i svemu drugom. Gradski prevoz takođe počeo je da saobraća u Novom Sadu uz ograničenja koja se odnose na poštovanje mera. Opširnije, Dragana Ivanović. Na ulici Novog Sada jutros je prema subotnom redu vožnje izašlo oko 120 autobusa gradskog prevoza javnogradskog saobraćajnog preduzeća, kao i tri prigradske linije ka Sremskim Karlovcima, Temerinu i Beočinu, potvrdio je za javni servis gradonačelnik Miloš Vučević. Gradski prevoz danas je proradio i u Kragujevcu. U Novom Sadu je prema rečima gradonačelnika otvoreno i oko 70% ugostiteljskih objekata, dok 30% njih ne ispunjava propisane mere. Građani i zaposleni za sada, kako je saopšteno, poštuju preporuke epidemiologa o socijalnom distanciranju, zaštitnoj opremi i druge mere u javnom prevozu i ugostiteljskim objektima, a što kontrolišu komunalna milicija i inspekcija. Prema ranijim najavama, 8. maja biće otvoreni tržni centri, a od 11. maja proradit će i obdaništa. Nastavljamo u emisiji da komentarišemo ono što se prethodnih dana dešavalo na prozorima i krovovima zgrada širom Srbije. Za Dobricu Veselinovića iz inicijative Ne davimo Beograd, protest u vidu buke sa prozora način je da se ljudi ohrabre, odnosno da ohrabre jedni druge. Ovaj protest sa prozora i terasa počeo je polako da izlazi i u dvorišta zgrada. Zovemo Dobricu Veselinovića da čujemo komentar. Halo, dobroveče. Dobrice, da li se čujemo? Čujemo se, da. Evo, hvala na ovom uključenju. Moram vas pitati, jeste li prekršili zabranu kretanja večeras i kakva je atmosfera u Beogradu? Pa ja sam bio ispred svog ulaza, ispred svoje zgrade, tako da pridružilo se još dvoje komšija, tako da je malo smo prošetali tu do parka i vratili se onda kući. Je li bilo buke oko 8 i 5?
Jeste. Kod nas ovde u 22. bloku je dosta bučno, tako da to traje već sada deveti dan. Evo, ja bih voleo da komentarišemo da li su aplauzi, protesti, bakljade, odnosno sve ovo što se dešava između 8 i 9 uveče, zaista, da li je to sve spontano i kako smo došli do toga tokom trajanja ovog vanrednog stanja? Pa, mi smo želeli da sa ovom akcijom nekako spojimo te dva datuma. Jedan je godišnjica rušenja u Hercegovačkoj ulici, a drugi datum je datum kada su bili zakazani izbori u izbori 26. aprila, koji su trebali da se održe. Onda smo pozvali ljude da bukom i lupanjem u šerpe i iskažu svoje nezadovoljstvo sa trenutnom situacijom u društvu. I onda se to počelo širiti na druge gradove van Beograda. U ovom trenutku imamo, ja bih rekao, većinu gradova u Srbiji koji na neki način učestvuju, znači građani učestvuju, tako što svakodnevno u 8:05 posle aplauza medicinarima i medicinskim radnicima izražavaju svoje nezadovoljstvo onim kako je vlast ih tretira i kako se ponašala tokom ove krize. Sa svojom koleginicom s kojom sam se čuo, Dobrice, pre nego što smo vas pozvali, komentarisali smo kako smo došli do svega ovoga, što u najmanju ruku nije više ni prijatno. Evo, sinoć smo videli i obraćanje Dragana Đilasa zbog onoga što se desilo u komšiluku gde stanuje njegova bivša supruga sa decom i zaista voleo bih da se osvrnemo na ovaj kontra odgovor, odnosno odgovor na lupanje u šerpe. I da li je to zaista odgovor na akciju? Pa ja bih rekao da količina ljudi koja se uključila u akciju je pokazala da taj privid da Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka imaju ogromnu većinu, taj privid je razrušen. I onda su oni u svom maniru morali da reaguju. Oni reaguju tako jer samo tako znaju. Oni su pokušali da unajmljivanjem huligana i fudbalskih navijača nekako uteraju strah u kosti ljudima i da građanima pokažu nekakvu silu i moć. Mi smo videli da se to dešavalo u raznim krajevima, u raznim gradovima, jasno kršenja policijskog časa i uz asistenciju policije. I ono što smo mi videli je da je to zapravo izazvalo još dodatni otpor ljudi koji su onda sprečavali da izlaze na te krovove, da sprečavali su da ulaze u zgrade i slično. Nekako su se dodatno ljudi oslobodili tog straha i terali te grupacije. Ja mislim da to pokazuje svakako neku nervozu unutar vladajuće strukture. Dobrice, šta vidite kao posljedice ovog vanrednog stanja u političkom smislu, budući da nam se bliže izbori, evo, posljednja vijest kaže 21. juna? Pa, meni se od početka samog vanrednog stanja činilo da je Srpska napredna stranka sve vrijeme se bavila svojim rejtingom i da se bavila ne štiti živote ljudi, nego da se bavi nekako finim tim balansom između koliko će Aleksandar Vučić imati neke podrške, u zavisnosti od toga kakve poteze povlači. Ja mislim da to ljude najviše su osjetili da ih to vređa i da nema dostojanstva u tom odnosu prema epidemiji. Tako da ne znam kako će se ovo dalje dešavati. Ceo svet je u ovom problemu. Mnogo je pitanja i još mnogo manje odgovora. Moramo da vidimo prvo kako će se zdravstvena situacija dešavati i kako će se razrešiti ova situacija sa virusom. Kako će se ekonomski to desiti i kako će se to razrešiti, ekonomska situacija, kako će biti posledice po privredu. I onda ja mislim da tek možemo pričati o izborima kao nekom krajnjoj stvari koja treba da se uradi. Ipak ćemo još malo pričati o izborima. Dobrice, hoćete li učestvovati? Imate li konačnu odluku? Pa naša odluka u ovom trenutku je da se izbori bojkotuju. Mi smo to doneli još... Niste se predomislili, ne? Kako? Niste se predomislili. Pa
Pa u ovom trenutku nismo. Mi nismo vidjeli ništa, da se ništa nije promijenilo. Vidjeli smo da su okolnosti još gore. Mi također ostajemo pri tom stavu da ako bi došlo do neke revizije ili promjene odluke, ta odluka treba isto da bude kao i odluka o bojkotu zajednička. Znači odluka jednog šireg broja aktera na političkoj sceni koja bi onda uvažila i trenutnu situaciju koja se svakako, kako bih opet ponavljam, promenila. Promenile su se okolnosti drastično. Ali u ovom trenutku, da ponovim, naša odluka o bojkotu izbora i dalje je na snazi. Vidjet ćemo u narednom periodu kako će to da se razreši. U redu. Dobrice, hvala na ovom telefonskom uključenju. Nadam se da se vidimo u studiju. Uskoro pozdrav za Beograd. I ja se nadam, držite se. Drago mi da smo se čuli i da ste svi dobro i zdravo. Hvala. Hvala još jednom. Pozdrav. Dobrica Veselinović iz inicijative Ne davimo Beograd u prethodnim minutima telefonskim uključenjem u otvorenom ekranu. U nastavku nekoliko vesti iz sveta izaći ćemo malo iz okvira granica naše zemlje da bismo pratili pandemiju COVID-19 i u drugim zemljama. Poslednja informacija govori o tome da se radi sve kako bi se što pre došlo do potrebne vakcine. Naime, ukupno 7,4 milijarde evra prikupljeno je na donatorskoj videokonferenciji za pronalaženje vakcine protiv ovog virusa u organizaciji Evropske komisije. Predsjednica te institucije, Ursula von der Leyen, ocenila je da je, kako je navedeno, svet ujedinjen protiv koronavirusa i da će ga pobediti. Solidarnost i dostupnost, reči su koje ovog ponedeljka odzvanjaju planetom, a donatorska konferencija za prikupljanje novca za finansiranje pronalaska vakcine, lekova i dijagnostike okupila je više od 50 predstavnika država i raznih organizacija. Od država Zapadnog Balkana, kandidata za članstvo u Evropskoj uniji, pozivu se odazvala samo Srbija. U Švedskoj nagla promjena situacije. U protekla 24 sata od posljedica koronavirusa preminulo je 90 osoba, pa se pokazalo da su bila preuranjena očekivanja da se epidemija smiruje posle jučerašnjih 10 preminulih. Pored velikog skoka broja umrlih, u proteklom danu su registrovana i 404 nova slučaja, što je za 69 više nego u nedelju. Sa 274 umrla na milion stanovnika, Švedska je na 7. mestu u svetu, tako da će sigurno biti osnova da se preispituje koliko je bio uspešan njen model tokom pandemije koronavirusa. Znamo da nije bilo striktnih zabrana i da je u Švedskoj sve bilo na principu molim vas poštujte. S ovim vestima iz svijeta završavamo ovaj prvi deo emisije i sada je vreme da uključimo i vas i nadam se da ćete se nadovezati na ove komentare koje smo imali u prva dva poziva. 021-522-733, linije su otvorene, broj telefona možete vidjeti i u donjem uglu ekrana, dakle očekujemo uključenja. Halo, dobroveče, imamo li nekoga već na liniji? Dobroveče, da li se čujemo? Dobroveče, samo da... Izvolite, u programu ste... Utišam televizor. Molim vas, ako može. I meni je lepo vas slušati. Kad krene ta govorna mana da se neko ispriča i da se napriča i da nagovara i sve je to dobro. Ali nisam stekao utisak da je Beograd jači od Vojvodine. Vojvodina zna u kom smislu? Beograd misli. Ali hoću nešto drugo da kažem. U zadnjih 5-6 dana to je toliko bilo prevrtljivih odluka. Ali to samo zašto je politika. Imali smo jednog čoveka iz armije. Da ne spominjem prezime. On mora biti inkognito. Ali on najvredniji u svemu. I sad sve to treba podcenjivati. Sad niču one, ja bih rekao, otrovne pečurke. Svi nešto bolje znaju, ali samo da je to drugom iza leđa. Što se tiče... Hoćete li biti konkretni, molim vas?
Ajte, budite konkretni. Ako ste se javili da komentarišete, znači, možete slobodno da imenujete. Dobrodošlice iz Kine. Sad će nam se još Amerika lupiti po glavi. Znači, nemamo prava ni da se oslonimo na bolje prijatelje, nego treba da razmišljamo šta će Amerika da pomisli za ceo svet. Za ceo svet. Pa to nije dozvoljeno. Ako postoji neka zdrava škola, onda to mora biti prirodna. Tako da, hvala vam što ste se uključili večeras u emisiju Otvoreni ekran i hvala na ovim komentarima. Linije su otvorene i za druge gledalce. 021-522-733. Vikend je za nas dinamičan i buran. Polako se bližimo kraju vanrednog stanja. Strpljenje građana na izmaku. Kakvi su to protesti koji se dešavaju od 8 do 9? Da li su zaista spontani? Ko to lupa u šerpe i sa kojim razlogom? A ko pali baklje i penje se na krovove zgrada, ne samo stambenih, nego i poslovnih? Zamalo incident u Nišu, kada je u jednom od takvih vidova podrške zapravo umalo stradala piljarnica ispod. Ne bih da ponavljamo vesti od vikenda, pretpostavljam da ste ih gledali, ali neka budu povod za ono o čemu ćemo pričati večeras i sa vama, poštovani gledalci. Telefon je zvonio, imamo novo uključenje, dobroveče. Hvala, dobroveče. Izvolite, u programu ste. Dobroveče. Ja bih više o temi, naime, naši hrabri doktori i sestre su odradili junački, vrhunski i ne bih želio da se to tako zaboravi s ovom politikom jednodnevnom koja nam služi samo od kampanje do kampanje. A naši doktori i naša deca, sestre su strahovito pokazali kako su oni verni našem narodu. Jel aplaudirate medicinskom osoblju svako večer u 8? Da, ali znate šta? Ja sam za aplauz, ali sam ujedno da se tim doktorima svim i sestrama koji su, da im se plate povećaju ne 10%, to je jednokratno, da se njima više plate povećaju oko 20% do 30%, a da se uzme ovim kvazi političarima od Butića do lokalne samouprave, svi koji se bave politikom, njima da se skrate plate, da bi vam ovima prebacili koji rade za narod. Jedno drugo, ja ne znam da li oni sada, da li Vučiću idu suze kad ovi naša deca odlaze u inostranstvo, da li njemu idu suze za našom decom? A da li vi mislite da mu idu suze? Bilo kome? Ne, njemu direktno, pošto on predsjednik države, on je odgovoran, znate šta, zakon o radu je strahovito loš. Deca su kod nas dobili otkaze iz kompanija koje je on nagrađivo po radnom mjestu od 10.000 do 50.000 eura dao je i sve je dao od države. Ali oni su toliko bili drčni da našu decu daje im otkaz da oni idu na biro baš u našoj Srbiji. To ne sme da se dešava nikako. I ne bih želio da sada njih dvojica se prepucavaju, ni Vučić, ni ovaj Đilas, ima Srbija puno Đilasa. Onaj ko je ukrao neka odgovara, neka proziva ako neko ukrao, a nikako politički nekome nabacivati da neko uzeo, a nemaš dokaza, jel? Mi, narod, on treba da se okrene narodu, glasaču, glasač je bitan čovjek u državi Srbiji. Nije politička stranka, nego Srbi narod pojedinačno. Oni to rade iz godine u godinu. Mi smo njima, izgleda da su mi njima političke, mi smo njima ovce za njihove političke torove. To ja uvek stojim da zato samo narod mora da otvore oči da ne pada na iste šablone. Šerpe i lonci su srušili Miloševića. To je stara šema koja je lupala celom Srbijom. Nam i više toga ne treba. Mi hoćemo rad i djeca naša da imaju sudbinu, da rade izvrsno i da budu nagrađeni. Opet se vraćam doktorima. Nemojmo zaboravljati da oni nam i potiskuju našu djecu i naše hrabre doktore. Mi, oni, koliko smo mi kao nacija zdravi, mi se njima moramo zahvaliti, a političarima nikako. Hvala vam, prijatno. Hvala vam što ste se uključili. Hvala svim lekarima i medicinskom osoblju koji su ovu pandemiju učinili savladivom. Evo, gledala sam se napomenuo na to. 021-522-733, telefon ponovo zvoni, neko nas čeka na liniji.
Halo, dobro veče. Čujemo li se? Dobro veče, izvolite, u programu ste, ovo je otvoreni ekran. Dobro veče. Poštovanje, izvolite. Odakle nas zovite? Da kažem samo jednu stvar. Kažite. Što se tiče Vučića, sto puta je rekao, sto godina se nikad ne ulagalo u zatvor. Ali da moralja da je 10 godina na vlasti i da ništa nije za ti 10 godina uradilo za zdravstvo. Znači da nije ispala ova koronavirusa, normalna stvar, ništa ni dalje ne bi bilo urađeno. Što se tiče... Nastavite, molim vas. ...pre 3-4 dana, vanredno stanje, sad ponovo dovodi do situacije da se ukine vanredno stanje posle 3-4 dana. Pa zbog čega je sam se dao skupština za 3-4 dana da dojde vanredno stanje, pa da ukida ponovo. Dobro, da li mislite da je vreme za ukidanje vanrednog stanja, ako gledate u podatke koje nam se predstavljaju, da li je to rezultat toga što smo pandemiju savladali, ili, evo, čuli smo danas, bliže se izbori, zakazani su za 21. jun. Mislite... Pite, ovoga, ko to više zna, da li je... Mislim, kad dolaze, ne može ni da vedeš šta je istina i šta nije istina. Što se tiče samih izbora, treba da ga sramota i da ima hrabrosti. On mi je pustio jednu makar stanicu preko televizije za opoziciju, da se opozicija izjasnila da se čuje moj. Nego ovako, samo on pa on. Znači, jedan kanal nema da bi se mogla opozicija pa da već čujemo njih, nego je samo ovo Vučić pa Vučić. Šta je uradio? Više zilo su lopove, 10 godina na vlasti. Ništa ne uradio s tim što ga nije ukapsio. Ako je lopo, lopo, što ga nije ukapsio. Ja moram da plaćam u tele pretplatu, a ne mogu da je gledam. Znači, ne mogu da je gledam, ne mogu sve jedno pa jedno. Znači, laž jednu stvar, laž je, to je treba da se lopo. Šta vam je najteže palo tokom trajanja ovog vanrednog stanja, a da nije zabrana kretanja? Šta vam je najteže padalo tokom ovog vanrednog stanja, a da nije u pitanju zabrana kretanja? Ne znam, zabrana, ne znam zbog čega sam bio zabrani. Ne znam, ni sam ne znam zbog čega je bila zabrana kada... Kod nas u Šarcu 1500 je došlo, 1500 je se vratili druge države, nije nije bio bolelo, bio je izolaciji, ljudi su bili izolaciji po 4 nedelje, nije nije bolelo, a Vučić tamo fali da je drza zbog ulaska toliko drgo u zemlju, zbog toga je došlo do zaraze u Darugu. U redu, hvala vam što ste se javili večeras i... Uključit ćemo još jednog gledaoca, 021-522-733, budite brzi, vremena imamo za još jedno uključenje u otvorenom ekranu ovog ponedeljka 4. maja. Dakle, čekamo vaše uključenja i mislim da telefon zvoni. Dobroveče, halo, ko nam se javlja, halo? Halo? Izvolite, u programu ste, dobroveče. Ja mislim da su ove mere bile preoštre. Trebali su biti i blaže, ali da su efikasne. Znači, to se moglo uraditi. Ja sam stario 65 godina. Mislim da će mnogi stariji posle ovih ukidanja vanrednog stanja biti bolesni. Ja sam se razboleo, to je prvo da kažem. Moglo je to biti mnogo blaže. Šta sam te još kasnije... Jeste li bezbrižni? Evo ja ću vas pitati. Jeste li sada bezbrižni ako čujemo da pandemija jenjava i da ćemo moći da se krećemo. Da li mislite da je kraj opasnosti? Kako se vi osjećate? Hoćete biti bezbrižni kad izađete napolje? Slušajte, ja se baš pridržavao pravila. Bio sam u garsonjeri i sad sam došao sa šetnje. Mogu vam kazati da je bio pun grad. Bili su mlađi, stariji,
policija zuseva vozila. Ja sam mislio da nije policijski čas, tu kod Futuške, kod satelitske pijete, stoji policijski auto, prolaze auto, oni ostane ne zaustavljaju. Ja mislim da sam tako sreća da kad bi izašao preko dana da bi mene zaustavili i kažali. Mislim, to je jedno pitanje, a drugo pitanje, sećate se dobro, da je rekao Vučić ili vlast, ajde sad kažem, da će dati besplatno maske i rukavice. Vi znate pošto košta jedna maska? 100 dinara, meni je 100 dinara veliko ko kuća i rukavica. To je obećao da će dati. A ono je samo za jednu upotrebu. Znači, sad sam kupio tu masku u apoteki, sad je i leće smeti ući u zatvornom prostoriji bez maske i rukavice, to je 100, ja kažemo da je 150 dinara rukavica, to je neke 200 dinara. To, znate koliko to košta mene? Ja imam penziju 15.000. Ali zašto to ne urade? Govorili su da će dodavati građanima besplatno maske i rukavice. Međutim, niko nije dobio. Svi su išli u apotekama, kupili su, nije to treba da priča. Eto, to me jako boli. Znači, postoje i druge stvari. Ljudi koji se kreću bez dozvola, jave se policiji, a ja znam i stari ljudi koji do univera, do prodavnice, ja zrehtim kad izađem dole kod zgrade. Pridržava sam se stvarno pravilno i do kraja ću se pridržavati. A mi je stvarno to krivo. Pridržavajte se mera, čuvajte svoje zdravlje, hvala vam što ste se javili večeras. Hvala svim gledalcima koji su nas zvali. Na samom kraju malo ćemo se relaksirati uz sliku iz grada Novog Sada od sinoća. Naime, o čemu se radi? Prethodne 4 večeri od 19 sati, kada inače i počinju operske predstave u Srpskom narodnom pozorištu, počinjali su koncerti organizovani na ulici. Podbara, Liman, Detelinara i Bulevar Oslobođenja bile su gradske četvrti u kojima su se održavali koncerti i pre svega za stanare okolnih zgrada koji su koncerte posmatrali sa balkona i prozora, ali ispostavilo se i za starije sugrađane koji su se našli u dozvoljenoj šetnji u to vreme. Mi smo sinoć bili na uglu Bulevara Oslobođenja i ulice Papa Pavla, a ovom poslednjem u nizu od 4 mini koncerta prisustvovali su i pripadnici policije koji su radili tokom vanrednog stanja i tokom zabrane kretanja. Pripadnike policije pomenuje i poslednji gledalac koji nam se uključio. Ono što mi možemo da iznesemo negde kao utisak kad smo se tokom ovog vanrednog stanja vraćali kući, ekipa Kanala 9 redovno je prolazila svaku policijsku patrolu, uglavnom su nas zaustavljali u 99% slučajeva, bili ljubazni, poštovali protokol i red i zaista svim policajcima dugujemo zahvalnost. Svim građanima na strpljenju, sve građane na strpljenju i svemu ovome što smo prošli kroz prethodnih mesec i po dana, sinoć je zaista posle svega toga obradovala opera Srpskog narodnog pozorišta i mi u narednim minutima gledamo jednu kratku reportažu sa sinoćnjeg događaja. Osam članova orkestra i dvoje solista opere Srpskog narodnog pozorišta uz dirigenta iz Italije tokom proteklog vikenda izvodili su nesvakidašnje polučasovne koncerte na otvorenom za vreme policijskog časa. U ovim izvođenjima uživali su sugrađani sa Limana, Novog Naselja, Podbare na Bulevaru Oslobođenja. Thank you.
can help someone. Možemo pomoći onim što radimo. Mi nismo medicinske sestre ili doktori, ne možemo spasiti zdravlje, ali možemo pomoći duši i osjećajima. Zato radimo ovo ovdje u Italiji po čitavom svijetu. Brojni su građani sa svojih terasa, a oni stariji od 65 godina okupljeni na ulicama, imali su priliku da na više lokacija u gradu uživaju u programu popularne operske klasike i obaveznu numeru Bella Ciao. Jako mi se dopalo ovo što su pevali italijansko, pomozite, Bella Ciao. Moj sin živi na Sardiniji i srce mi je tamo. Jeste, prvi koncert jer sam tu u blizini pa sam čula da će se ovo odigrati, odnosno dogoditi i bilo mi je jako prijatno i nije mi žao što sam izašla. Lepota će spasiti svijet, stvarno. Tako da kada vidim ove osmijehe, kada vidim kako oni reaguju, koliko su željni kvalitetnog sadržaja, dođemo na ideju, odnosno zaključimo da mi ovo treba češće da radimo, ne samo kad su krizne situacije, jer zaista ljudi ili nemaju vremena da dođu u pozorište ili se uopšte ni ne sete od ove trke, jurnjave za životom i svim ostalim. Tako da zaista sam srećna što činimo nešto dobro i što oplemenjujemo ljudima pola sata života. Fantastični također i meni je prvi put da pevam na ulici. Oduševljen sam jer smo doneli neku radost ljudima koji su u karantinu, makar na pola sata. I jako sam srećan da su sva četiri koncerta jako uspjela, da je publika prihvatila koncerte, da su svi bili radosni. Nije bila ni jedna osoba bez osmeha na licu. Poslednji koncert održan je na uglu Bulevara Oslobođenja i Pap Pavla, a prisustvovali su mu i pripadnici policijske uprave Novi Sad, koji su radili prethodnih dana tokom policijskog časa. Trajalo je pola sata i bilo je pravo uživanje, zaista veličanstven događaj. Hvala Srpskom narodnom pozorištu što je tokom trajanja vanrednog stanja
činio sve da se kultura ne zaboravi. Ovom reportažom koju ste pogledali, završavamo večerašnji Otvoreni ekran. Vidimo se sutra od 20 sati i 15 minuta. Hvala vam na posvećenoj pažnji. Ostanite uz Kanal 9. Laku noć.